Gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan i dobro nam došli u RTS Ordinaciju. Verujem da je nacija spremna za još jednu dozu zdravlja. Očekuju vas pametni i korisni saveti, a kao i obično, ništa neće boleti i o svemu ćemo bez straha. Moje ime je Marija Popović i želim vam prijatno popodne sa nama. Pa, postoje bolovi koji su, koje mi kažemo, crvena zastava i koji su hitni. To su bolovi koji se javljaju, na primjer, i noću i u miru. Bolovi koji su skopčani sa, recimo, gubitkom telesne težine. U momentu jednog jutarnjeg rastezanja ja samo ostanem u tom položaju. I sad ćete da vidite kad se... Kad se desi promjena. Kad se desi promjena, kako se podigao taj deo. Ja znam neke žene koje nikad nisu imale jagodice i sad ih vidim ovako kod dve lopte imaju ovdje. Zato što su preterale sa količinom hialurona ili hialuron nije plasiran na adekvatno mesto. Koliko puta nedeljno treba jesti ribu? Mislim da je dva puta nedeljno sasvim dovoljno. Gotovo da nema odrasle osobe koja bar jednom nije osetila bol u leđima iz nekog razloga. Koja su to stanja za lekara, kako da isprečimo i šta je dobro za kičmu, reći će nam naš prvi gost, ortoped dr. Stanko Miličković sa Instituta za ortopedske hiruške bolesti Banjica. Doktore, dobro nam došli. Bolje vas. Prvo da vas pitam, sve nas ponekada bole leđa. Da li su ti bolovi u kičmi koje mi svakodnevno osjećamo opasni? Da li mogu da budu opasni ili su prosto stvari, da kažemo, opterećenja koje svako mora da osjeti? Ono što je dobro da u najvećem broju slučajeva bol u kičmi u stvari je mehanički bol i najčešće je bezopasan i najčešće će proći sam od sebe. Tako da nije svaki bol u leđima alarmantan i ne zahteva svaki bol u leđima urgentan odlazak lekaru. Lepa vest, doktore. Hvala vam, smestite se i nastavljamo. A i mladi ljudi mogu imati probleme sa kičmom. Iako toga nismo svesni, u toku jednog dana radimo mnogo toga što opterećuje leđa. Kako se bori sa svojim problemom, čućemo od moje drage koleginice Nataše Miljković. Nataša, dobro nam došla. Hvala za ovo i mladi ljudi. Nato, kakve ti muke s leđima imaš? Ne znam, to će doktor sada da mi kaže, ja se nadam. Ja samo znam da me bole. Dakle, bole, mnogo bole. A koja je to dijagnoza? Jesi bila nekad kod lekara? A jeste, diskus hernije, da. To sam skoro otkrila. Živjela sam s tim bolom i onda sam se natrala da odem na onu magnetnu rezonancu i ovaj diskus hernije. Dobro. Jesu rekli da je to stanje koje... Rekli su da nije za operaciju. E sad, šta to znači? To je dobra vest. Za sad. Smesti se, izvoli. Dakle, doktore, šta je to što radimo svi svakodnevno, što nikako nije dobro za naše leđe? Da li je to predugo sedenje ili vučemo neki težak teret? Šta je to što onako možemo da izbegnemo, a da pomogne našoj kičmi? Pa bol u leđima se javlja najčešće kod ljudi, kako se to kaže, zbog dva razloga. Prvo su kičme koje su dovoljno jake i koje su zdrave, ali koje trpe enormna opterećenja, kao što je recimo slučaj sa ljudima koji se bave teškim fizičkim poslom ili vrhunskim nekim sportovima. A drugi slučaj je kad vi praktično imate normalno opterećenje na kičmu, ali sama muskulatura i kičma nije pripremljena za sve to, odnosno dosta je slaba. To su na nesreću svi ovi poslovi koji uključuju dugo sedenje, koje često bude i preko 8 sati i koji uključuju fizičku neaktivnost. A kad si prvi put osetila bolove? Jesi bila baš mlada ili se to desilo nedavno? Pa ja ne znam, kažu da kad prođeš 30-u da onda prihvatiš da se malo, da se malo sve boli, jel tako? Da, ali kad dođeš do 40-te onda nemoguće živjeti bez bola. Ja ne znam, to tako boli, pa ti nosiš tako tu svoju bol, pa tu nije ništa strašno što ne može da se... Izdrži. Da, i pa se ti nekako i navikneš na to, možeš sve da funkcionišeš, to je važno, krećeš se. E, i onda jednog divnog nedeljnog jutra, to mi se desilo sad ove godine, u momentu jednog jutarnjeg rastezanja, ja samo ostanem u tom položaju sa ogromnom količinom bola. Bola? Da, da. I kako ga rešiš? Pa nisam, opet, to je to. Pustila sam da prođe, mislila sam da prođe, ali pošto dve nedelje ne da nije prolazilo, nego je postajalo gore i gore i gore. E, onda sam se setila da odem kod lekara i onda su mi dali dijagnozu s početka emisije. Pa dobro, vi ste školski uradili onu stvar koju bi ja savjetao svim pacijentima. Vi ste sačekali dve, tri nedelje i u većini slučajeva taj bol prođe. Da, obično se kaže hitno kod lekara. Pa postoje bolovi koji mi kažemo crvena zastava i koji su hitni. To su bolovi koji se javljaju, na primjer, i noću
i u miru. Bolovi koji su skopčani sa, recimo, gubitkom telesne težine, sa povećanom temperaturom. To su bolovi koji nam ukazuju da nije slučaj i uzrok bola diskus hernije ili neki mehanički problem, a da je diskus hernija ozbiljna dijagnoza, nego da je uzrok možda opasniji, da je možda neka čak i maligna bolest, da je neko zapaljenje kičme. U takvim slučajima mi savjetujemo pacijente... Hitno javljanje. Tako je, hitno javljanje. I pogotovo ako postoji neka značajna trauma, anamnezi, neki pad, nešto, onda bi stvarno trebalo da posjetite lekara odmah. Ali u većini slučajeva, pogotovo kod mlađih ljudi, da kažem, bolovi će proći unutar dve nedelje. Tako da ste učinili onu... Dakle, to što nije prošlo, znači da... Alarm za javljanje. Bio je, jeste, alarm da ode te kod lekara. Dobro, ja da priznam, ja sam ipak možda i godinu, dve čekala, samo što nije bilo toliko nesnosno. Dakle, to je neka bol sa koju osetiš od jutra do sutra. To ne prestaje, samo se malo utiša pa pojača. A kad popiješ lekove? Pa ne pijem ja lekove, ne volim. Ne volim da pijem lekove, ali sam bila nedavno na masaži. To sam uspela sebi da priuštim. I prvi put, posle dugo vremena, onako ustala sam i rekla... Ali ovo je moguće da ništa ne boli. Da, da ništa ne boli. Nije to strašna bol. Vi ste pomenuli, nekada i mlađi ljudi imaju problem. Dakle, to nije boljka koja je rezervisana samo za one koji su pretrpeli dugogodišnje opterećenje kičme. Pa šta je zapravo diskus hernije? Kako to možemo da shvatimo najlakše? Smatra se da sa neumitnim starenjem koje mi imamo odmah po rođenju, krećemo da starimo, dolazi do određenih degenerativnih promjena koje mi zovemo u tom samom diskusu. Dolazi do gubitka tečnosti iz diskusa i deo tog diskusa, središnji deo diskusa... Se pomeri, jel? On je sastavljen od jednog želatina, a diskus ima dva dela. Ima središnji deo želatinski koji je mekan, kao jedna ona loptica koja imate antistres i imate jednu opnu od jednog kolagena tvrdu koja služi da to sve drži na svom mestu. Tokom procesa neumitnog starenja taj želatinozni deo gubi vodu i gubi svoju elastičnost i taj diskus kreće da se nabira i u jednom trenutku na kraju i pukne. I deo tog materijala, tog želatinoznog, prođe u kičmeni kanal i napravi ove bolove koje mi imamo u leđima ili čak ako pritiske na nervne korenove, bolove koje se često pružaju duž noge ili u slučaju vrata duž ruke. Koji je u stvari terapijski pristup? Šta? Da li treba otići na masažu ili jednostavno, što kaže Nataša, pustiti da to prolazi ili postoji još nešto što može neko da uradi za svoju kičmu ako je zaista ta diskus hernija u pitanju? Pa, u najvećem broju slučajeva diskus hernije su takve koje nisu za operaciju. Prošto ste vi rekli, mi u recimo 10 slučajeva, 9 slučajeva se leči neoperativno. Neoperativno lečenje obuhvata čitav spektar metoda lečenja. Počeš i od klasičnih lekova za bolove, ovih nesteroidnih antireumatika koje koristimo svakodnevno, kao što su brofen, diklofen. Počeš i od lekova za smanjenje napetosti mišića, kao što je recimo običan bensedin. Takav, pa do fizikalne terapije. Pa onda na kraju postoji aktivan program vežbi, koje na kraju radimo kad taj bol malo prođe, gde mi se trudimo da ojačamo te mišiće. Mi je diskus koji je propao da oporavimo, ne možemo, ali možemo da uradimo, da kaže tako, da našu karoseriju, ako bi nas uporedili sa automobilom, ojačamo, da ona lepše nosi taj auto, da izdrži, da stabiliše te pršljenove i da nam se taj bol smanji i na kraju nestane. Ali mogla nekako da izbjegne ovu situaciju, Nataša? Nečim, nekim postupkom da ju se to ne dogodi? Pa, to bi možda zahtevalo i neku promjenu načina života. Sad, to bi zahtevalo... Znači nije mogla. Neku fizičku aktivnost, nešto. Često se pominje i išijas i spondiloza. Šta je zapravo išijas, šta je spondiloza? Vrlo su česte boljke, pa šta je u pitanju? Dakle, šta se to desi kičmi? Pa, ceo proces starenja na kičmi, da kažem tako, ide kroz čitav niz etapa i segmenata. Dolazi do pojave da praktično ti diskusi gube svoju vodu, da gube svoju visinu, i dolazi do toga da njihova uloga kasnije sve je manja i manja. Nastaje novi problem? Nastaje novi problem, jeste, dolazi do stvaranja okoštavanja i do stvaranja te čuvene spondiloze. To okoštavanje zahvata ne samo diskuse, zahvata i segmente te jedne druge male zglobove kičme koje se nalaze pozadi i sve to zajedno dovodi kasnije do suženja kičmenog kanala i do pojave jedne bolesti praktično koja je u starijem uzrastu daleko najčešća, a to je spinalna stenoza, odnosno suženje tog kičmenog kanala. Nataša, koji tebe deo leđa u stvari najviše boli? Je li to donji deo leđa ili bliže vratu? Kad sam bila mlađa, bio donji deo leđa. Ali pretpostavljam da to imaju li ravni tabani veze sa bolom u leđima? Donekle, da. Tako da me to nije brinulo. Imala sam 20 godina koja tad brine za donji leđa. Ali danas ne. Danas je to vratni deo koji prelazi. Dakle, to je i ruka koja trne,
I tako, taj neki središnji deo, ali uglavnom vratni deo. Mm-hmm. Da li po lokalitetu, odnosno lokaciji bolovi, možete da odredite šta je to pacijent radio što je naštetilo kičme? Pa bol u leđima se najčešće javlja u dva segmenta. Mm-hmm. Jedan segment je vrat, a drugi segment je donji deo leđa, odnosno lumbalni segment. Ja to recimo, često imam te bolove u leđima kod ljudi koji su dugo za kompjuterima. Aha. To je nevjerojatno koliko recimo ljudi koji rade u nekoj IT sektoru za kompjuterima, koji sede po 12-14 sati, koliko se žale na taj bol između lopatica, u vratu, koji im često ide u jednu ruku ili drugu, koji upravo pokazuje da možda taj neki prirodni položaj, kada ste vi fiksirani u nekom prirodnom položaju po 10 sati za ekranom, polupogrbljeni, da može dovede do toga. A donji delovi kičme kada bole? Pa tu je sedenje odgovorno. Vi kad sedite, najveće opterećenje imate na donji deo leđa i normalno bolovi donji deo leđa se javljaju vrlo često kod ljudi koji se bave teškim fizičkim poslovima. Ali šta možemo da uradimo, jel, ako moramo da sedimo negde? Postoji li neki način, nešto što možemo da ponavljamo u toku tog našeg sedenja da malo olakšamo kičmu? Ima li neka vežba ili da ustanemo, da se prošetamo? Šta je savjet? Sva su ispitivanja pokazala da ga vi možete donekle sprečiti učestalost tog bola modifikacijom vaše životne aktivnosti, ali ga ne možete iskoreniti. On će se svakako javiti. Recimo, u Japanu su uveli praksu da kod kancelarijskih službenika se prave pauze na svakih sat vremena po 5 minuta, gde bi ljudi ustali sa stola, malo se prošetali, uradili neke vežbe i stezanja u trajanju od 5 minuta i vratili se. Sad, prvi rezultat... A kako su to vežbe i stezanja? To može svako da uradi? To samo da istegnemo kičmu ili kako da se spustimo pa pipnemo recimo prste na stopalima ili kako? Pa te vežbe su individualne, zavisi od uzrasta i od fizičke spreme svake osobe. Znate, vama to neće biti problem i vama da uradite te vežbe. Nekoj osobi koja ima 60 nešto godina će biti jako teško da uradite. Tako da u principu vi vežbe radite, praktično radite ono što vam prije. Ne radite vežbe koje vam prave nelagodu i koje vam prave bol, jer to samo može pogoršati vaše telo. Koliko sam shvatila, važno je samo malo da pokrenete kičmu. Jeste, samo se malo pokrenuti, samo malo se prošetati. Nataša, svi pričaju kako je fizička aktivnost jako važna, da je bavljanje sportom odlično. Ja znam da si se ti bavila sportom. E sad me zanima, da li u periodu kad si se bavila sportom, jesi tad trpela neke bolove u leđima ili ne? Marija, ja se bavim sportom od kako znam za sebe, dakle rekreativnim sportom. I isto je to. Dakle, stigli su me bolovi i ovako i onako. E sad, ono što sam čula, to je da diskus hernije nikako ne voli tegove u teretani. Dakle, da to moram da izbegnem. Pokušala sam, ali sam shvatila da, ok, kičma mi sad i onako, znači, nije baš u najboljem stanju. Ali odrekne li mi se vežbi koje mnogo volim i koje mi znače, onda mi ni mozak neće biti u dobrom stanju, um, duh, ruke, noge, ništa. I onda sam rešila da ipak ja nastavim sa tegovima. Dakle, svi oni koji trpe bolove u stanju su da idu na razne tretmane, da rade bilo šta. A bolovi u leđima mogu se rešavati i tretmanima akupunkture. Kada iglice pomažu, čućete od doktorke Zorice Brdareski sa Vojno-medicinske akademije. Kako akupunktura pomaže kod poremećaja kičme? Poremeće i kičme i leđa ne mogu se lečiti akupunkturom. Bol može, otok, upala i bol su ono na što mi delujemo akupunkturom. Poremećaj koji je doveo do pojave bola u leđima se leči i na drugi način, odnosno uz neke druge metode. Zbog toga je akupunktura jedan od komplementarnih načina, odnosno deo integrativnog pristupa u lečenju. Akupunktura se koristi kod bola u leđima pre svega u smislu kontrole bolnog sindroma, ali može da utiče i na tonus mišića, nekad je sam poremećaj spaza mišića, znači mišićni grč u leđima može biti uzrok bola i tu može akupunktura vrlo uspešno da reguliše problem i da završi što se toga tiče. Na kojim delovima tela se ubadaju iglice kada se otklanja bol u leđima? Bolu se tačke koje se nalaze u zoni bola. Ako su u pitanju donji deo leđa, onda se boli lumbalni deo. Ako su u pitanju bolovi u vratu, onda se boli vratni deo i ramena. I bodu se udaljene tačke na krajevima ruku ili na krajevima nogu koje imaju, kažem, tu neku funkciju pokretanja, odnosno normalizacije toka energije. Koliko je vremena potrebno da se osete rezultati akupunkturnih tretmana? Obično se radi tretman u 10 seansi i onda se to smatra jednim zaokruženim
terapijskim ciklusom, s tim da se on može ponoviti posle dve, tri nedelje, mesec dana, tri meseca, to sad već zavisi od pacijenta. Nekad je dovoljno samo tih 10 stvari i da se to potpuno završi na tom. Dakle, mnogo puta će bake savjetovati ovo ili ono kada nekog bole leđa i sad tu imaju razne obloge i tako dalje. Jesi li neki od tih narodskih lekova ti na to koristila? Pa dobro, prirodna je potreba da se ugreš. Ugre, taj da. Zato što ti stvarno bude lakše kada je toplo. Da. Tako da to sam radila onako samo inicijativno, drugačije kad se ohlade leđa. A kod kostolomaca i to, baš sad čuj, ne sviđa mi se ime. Savremena medicina kostolomce kao kostolomce ne poznaje. U zapadnom delu sveta, gde su se potrudili da i ti alternativni oblici lečenja imaju svoju primenu, radili su ozbiljne analize, mi imamo čak neke naše časopise naučne, kao što je Spine, gde su razni alternativni metodi lečenja stvarno ozbiljno proučavani i gde se, na primjer, došlo do zaključka da, recimo, pilates i joga, kada se rade pod kontrolom adekvatnih instruktora, mogu da dovedu do toga da upotreba lekova za bolova se smanji za više od 50%. I to je stvarno naučna činjenica i to je dokaza. Kiropraktika, kao jedan oblik kostolomaca, je donekle i prihvaćena u zapadnoj medicini. Ali naravno to su medicinski obrazovani ljudi, jel? To su medicinski obrazovani ljudi koji su završili odgovarajuće škole, koje su obično visoke škole i koji znaju osnovna znanja o medicini i uzroku bola u leđima. I normalno svi pacijenti koji idu kod kiropraktičara pre toga se pregledaju kod lekara koji proceni da je bol bezazlen, da je mehanički i da se može tretirati. Jer ako vas kostolomac dohvati, a vi imate, ne daj Bože, maligni tumor, vi ste u velikom problemu. To hoću da vas pitam. Da li kostolomac zaista može da dovede do neke situacije da vam potpuno poremeti kičmu, da ste u problemu koje posle ne možete da rešite? Samo kad su maligne stvari u pitanju ili ne? Pa može. Ako imate recimo neki osteoporotski prelom, vama će posle kostolomca sigurno biti gore. Ako imate neku infekciju kičme, sigurno će vam posle kostolomca biti drastično gore. Da vas pitam, kičma može da boli i od osteoporoze, je li tako? Pa od posledica osteoporoze, da. Doktore, koliko ima smisla ti bolovi sa kičmom, na kakvom dušeku spavamo? Dakle, neko će vam reći spava se na tvrdom, to je dobro za kičmu, sad su se pojavili neki anatomski dušeci koji se navodno prilagođavaju našem obliku tela, pa šta je bolje? Mi nemamo zvanično neke dušeke za koje se pokazalo medicinski u nekoj ozbiljnoj studiji da upotrebom tog dušeka vama će bol u leđima se smanjiti za 70-80% ili će on prevenirati, sprečiti da vam se javi bol u leđima. Dakle, nema nikakve veze, bilo da je tvrd ili mekan, ako se probudite odmorni. Tako je, ako se probudite odmorni, ako nemate bolova, to je najbolji dušek. To je najbolji dušek. To je olakšanje sad. Postoji li neki način da zaštitimo kičmu kada nešto teško diže? Ja znam, možda nisam u pravu, da mora na ravne leđa, je li iz kolena, je li to tako? Jeste, ravna leđa. Pa je li to kad bi sad ja htjela da pokažem, to bi bilo otprilike ovako, je li? Ovako da podignem na ravna leđa, a ne ovako, je li tako? A ne iz leđa. Dobro. Pa pomislite, setite se samo onih svih dizača tegova. Primijetit ćete da niko ne diže tegove tako, nego svi dižu tegove upravo tako kad čučnu, sa ravnim leđima i uspravljaju se sa ravnim leđima. Je li postoji još neki savjet koristan za nekog ko diže težak teret? Pa izbjegavati pokrete ekstremnog savijanja, ako pričamo o donjem delu leđa, pokrete uvrtanja i rotacije u tom delu leđa. Ako možete, radite sve iz kolena, iz čučnja, sa zategnutim mišićima leđa, one će tada stabilisati kičmeni stub i mogućnost. Tada ćete imati ravnomerno opterećenje po celom kičmenom stubu. A ako to radite iz nekog dela kičmenog stuba, ako se previše savijate, onda će taj deo gde se savijate upravo taj donji deo leđa, ti posljednji elementi, četvrti, peti slabinski, taj neki peti slabinski, taj spoj kičmenog stuba sa krstima, pretrpeti najveće opterećenje i tad će se desiti upravo te problemi, pa čak i diskus hernije, ako se ne pazite. To ti je ono pranje kose preko kade, kako žene često... A, da. To nikako. Da, jel to nije dobro, jel tako, doktore? Nije dobro, često imam žene koje se požele tako ili koje su frizerke, one često imaju bolove u donjem leđu, sve vreme rade savijene. Kad češljaju ljude, isto se žale na takve bolove zbog tog prinudnog položaja koje često rade. Neki će, kada ih zaboli kičma, odmah leći i ležaće dok ih ne prođe taj bol. Srećnici koji mogu. Koji mogu, da. Međutim, da li kada zaboli kičma, treba nastaviti da se neko kreće normalno ili zaista treba da legne i do kada treba da leži? Ležanje kao ležanje nije dobro. Ako je baš bol toliko jak, mi savjetujemo da pacijent leži dan, dva. Ali preko toga, svako dalje ležanje nosi određene rizike i mnogo je teže kasnije za vas da se mobilišete i da se vratite
u normalnoj životnoj aktivnosti. Mnogo vam hvala što ste nam bili gosti. Ja se nadam da smo korisne savete dali gledalcima i da će im koristiti sve ovo što su čuli. Hvala vam. Hvala te vi na pozivu. Ja sam naučila da volim diskus hernije od sada, jer je to dokaz da smo još uvijek mladi. Mladi, da. Tačno tako. Dakle, nemojte zaboraviti da se redovno krećete i tako pomognete svojoj kičmi da ostane zdrava. I zdrava i prava. A nama sledi nova zanimljiva tema. Borba sa borama, problem koji okupira mnoge žene. Neke dame su u stanju da izdrže razna mučenja samo da koža lica ostane mlada. Mnogi će reći da ovo nije samo ženska tema, jer je sve više muškaraca koji se trude da budu negovani, da se tako najblaže rečeno izrazim. Dakle, govorimo kako je moguće podmladiti se, koji su pravi savjeti za negu lica da ono ne stari brže. Zato u RTS ordinaciju stiže doktorka koja se godinama bavi podmlađivanjem, Svetlana Bogdanović-Rašković, specijalista plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Svetlana, dobro nam došli. Svetlana, ko jeste za podmlađivanje, a ko nije? Kako vi procenite da li nekome treba neki tretman? Znate, mlade devojke su vrlo raspoložene da idu na razne tretmane, ali njima to ne treba. A kome treba u stvari tretman? Kako procenite to? Pa to zavisi od genetike, zavisi od tipa kože. Suva koža brže stari nego normalna i masna koža. Genetika takođe može biti jako različita. Ima osoba sa 35 kojima je već potrebno podmlađivanje, a ima onih sa 45 kojima još nije potrebno. Ja sam čula da nekad žene ovako rastežu lice, ne bili videle kako se koža ponaša, pa ima li to smisla? Da li ta koža koja se više tegli, brže stari ili obrnuto? Jeste, ima smisla. To što ste pokazali je karakteristika hiperelastične kože. Znači ima više elastičnih vlakana nego što je dobro za kožu, a manje kolagenih. Takva koža brže popušta. I takva koža mora ranije da se podmlađuje, već sa 35 godina takva koža već treba da se tretira laserima u kombinaciji sa filerima i botoksom da bi se usporilo starenje, jer ona naglo popušta. A nama stiže i naša sledeća gošća. I ona, iako ne izgleda tako, ima odrasle unučiće, a vidjet ćete zašto sam ovo rekla. Vrlo vodi računa o koži lica, a kako joj uspeva da sačuva mladoliki izgled, otkriće nam kreatorka Verica Rakočević. Dobro nam došlo, Verice. Kako se vi, da kažem, borite sa borama? Tako smo i počeli emisiju. Ali koga posećujete? Dermatologa, kozmetičara ili to radite sami? Pa verovali ili ne, ja do 50 godina nikad u životu nisam uradila piling lica, recimo. Nikad nisam išla kod dermatologa. Uopšte nisam imala nikakav problem. Pomenuli ste 50. godinu, ali šta od tretmana od 50. sprovodite? Jel ste posetili hirurge, ste radili taj čuveni botoks ili radite neke tretmane, klasične kozmetičke tretmane? Idem na mezoterapiju, na te koktele sa vitaminima. Idem jednom ili dva puta mesečno na terapiju kiseonikom. Pijem obavezno već godinama kolagen, ali godinama pijem kolagen. Pijem redovno i taj Q10, ne znam koliko sad to ima veze sa kožom, to doktorka bolje od mene zna. Q10 generalno antioksidantno dejstvo, tako da ima veze s kožom. Dakle, možemo i da pijemo nešto što pomogne da nam se koža podmladi. Kolagen je molekul veliki, on ne može da se resorbuje kroz kožu, on mora se unese u organizam. Tako da ranije su bile, sećate se, kreme s kolagenom, to jednostavno nema efekta. Kolagen je preveliki molekul da bi ušao kroz kožu. Dakle, kreme s kolagenom ne pomažu mnogo, više pomaže da ga popijemo. Međutim, postoje li situacije kada ti tretmani ne mogu ništa da pomognu i mora hirurgija da se primeni da bi se lice vratilo u neko, da kažem, prihvatljivo stanje? Postoje, ali to su jako retke situacije. Čak i u svetu sada su hiruški liftinzi već prevaziđena stvar, upravo zbog toga što se pre 20 godina nije postojala kozmetika i postala hirurgija. Sada je anti-aging potpuno nova zona gde se hialuronom, botoksom i mezoterapijskim koktelima može adekvatno negovati koža, 20 godina odložiti lifting, bukvalo 20 godina. Međutim, kad postoji neophodnost liftinga, to je kada je drastično opuštanje kože, što se dešava. Recimo, osoba oslabi 50 kilograma. To se naravno odrazi na tonus kože lica i u tom slučaju nema načina da se to vrati. Verice, kad smo kod hirurgije, jeste li vi pristalica uopšte, da li ste ikada otišli na to hiruško zatezanje lica ili ne? Ne.
Ne, i ja mislim da, ja sam, prosto ako ne moram, ne bih. Ali, a ne morate, izlate divno. Ali ovo što je malo pre doktorka rekla, možda nemam ništa protiv toga da, eto recimo, za 20 godina ovdje. Za 20 je okej. Ne bih. A priča o pomlađivanju i nezi kože ne može proći bez kozmetičara. U goste nam dolazi dama sa višedecenijskim iskustvom u ovoj oblasti, Dragica Petrović, kozmetičar. Dragice, da je nam došla. Izvolite. U čemu žene najviše greše? Vi verovatno svakodnevno vidite dame koje mnogo toga rade. Pa preteruju li u nečemu i uopšte gde su najčešće greške? Da znamo mi, jel dame, pa da to ne radimo. Greše u tome što po kući rade ceo dan, uveče onako legnu, ne operu se ljudski, ne skinu šminku ako su joj imali, ali nije važno da li su imali šminku, oni su kuvali ručak i radili tu, ali nisu skinuli adekvatno kako treba šminku, namazali bilo koju kremicu. Hvala Bogu, sada ima toliko u tim apotekarskim ustanovama koliko hoćete krema i za 100 dinara da se kupi. Taj i o 100 dinara će mu značiti ako je redovno namažen. Ako se pravilno neguje koža, hoće li to usporiti proces starenja kože? Hoće li to smanjiti bore koje bi se pojavile kad tad? Pa, verujte da hoće. Evo šta vi mislite. Dakle, pitali smo vas da li mislite da kreme i maske mogu da vas podmlate i evo šta je pokazalo naše istraživanje. Dakle, da li mislite da se kremama i maskama može podmladiti koža lica? I naš Centar za istraživanje javnog mnjenja programa i auditorijuma RTS-a je dobio sledeće rezultate. Trećina ispitanih misli da zaista kremama može i maskama da se reši starenje lica, ne, kaže 41%, i ne znam, 23%. Pa sad, doktorka, koliko mi kremama možemo? Kreme su pre svega za negu i definitivno treba koristiti kreme i kreme drže, pogotovo one koje su obogaćene hialuronom, drže taj fini film na koži, ne dozvoljava dehidriranje kože, a tonus u suštini krema može samo kratkoročno da podigne tonus. Tako da postoje kreme koje daju te neki takozvani lifting efekat, ali to je samo na nivou 24 do 48 sati, kad treba lepo da izgledate pa namažete kremu da biste dobili taj efekat. Na internetu su se pojavile razne informacije, čak i da neke hollywoodske zvezde to rade, doduše retko. Koriste neke kreme koje nisu baš namenjene licu. Recimo, kada su izraženi podočnjaci, kada su se zborali zbog nekog umora ili nekog lošeg načina ishrane u određenom periodu, dame kažu koriste kreme za hemoroide i stave. Da, to sam čula. Zaista, da. Ali da li je to, znate, čim nije namenjeno licu, verujem da ne može i da koristi do te mere licu, a da ne šteti. Postoji jedan sastojak u toj kremi koji je pogodan za podočnjake, za hemoroide koji pomaže, ali ne krema za hemoroide, nego postoji adekvatan preparat za podočnjake. Dakle, krema za hemoroide nije bezbedna ili je bezbedna? Nije bezbedna, može da ošteti tamo kožu. Nije, naravno. I vi kažete, dragice. Naravno. Najviše se priča o hialuronskim tretmanima, botoks tretmanima i tim laserima i mezoterapijama. Ali hajde da nam objasnite ovako ukratko. Koji je tretman za koji deo lica i zašto se i kada koristi jedan od ovih tretmanima? Pa, laseri su, da kažem, početak podmlađivanja, upravo zato što oni daju to neko prirodno podmlađivanje, koža postaje biološki mlađa od pacijenta. Mezoterapija? Mezoterapija je sledeći korak. To su kompleksi, nisu samo vitamini. Hialuron, vitamini, peptidi, raznih substanci, to zavisno od brenda, ali od prvih oko 50-ak sastojaka aktivnih postoji. I to je jako, jako dobro za kožu. I u principu najbolja je ta napaš tehnika gde se ne ulazi duboko u kožu, nego se samo plitko bocka i to je neko, to francuskinje rade jednom mesečno. Dakle, mezoterapija u stvari nije klasičan metod da vi zategnete kožu lica, nego da je osvežite i da ona bude... Da se osveži i da bi se dobio taj efekat dugoročnosti, mora se ponavljati. Sa koga su hialuronski tretmani? Svi starimo tako što nam se tope masni jasučići u licu. Prvo kreće masno jasuče pored nosa da se topi i svi dobijemo produbljene podočnjake. Tako da kreće to masno jasuče. Nekad i pada ovaj deo ovde, jel, sajedno sa... I to i ovo, da. Tako da ti masni jastučići se tope i pada samim tim koža, jer oni su potpora koži. E, hialuron je tu da napravi novu potporu. Potporu koži. Kao da stavimo cigle ispod kože i onda dobijemo tu jedrinu i taj volumen koji je lice izgubilo. Tako da hialuron jeste za gubitak volumena
koriste se za gubitak volumena i za korekciju nekih ucrtanih bora, kao što nekad ženama znaju da budu takva genetika, te naglašene nazolabijalne bore. Ja bih voljela da nam i pokažete kako izgleda tretman hijaluronskom kiselinom. Da, izvolite. Efekti će se videti momentalno, to je ono što je interesantno. Da. Evo, smestite se. Tu nam je Ivana Rajković, dobar dan. Dobar dan. Ivana, vi ćete nam reći kako to sve izgleda. Ivana radi u modnoj industriji, tako da je tu vrlo važno da budete i lepi i mladi. Da. Verice, ste probali nekad hijaluronski tretman? Jesam. I prosto mislim da samo mora da postoji kontinuitet. Rekli smo, mora da bude redovno i efekti se vide odmah. Ali kada, da kažem tako, popuštaju efekti hijalurona? Kad morate ponovo? Hijaluron traje sigurno godinu danu. Kad se radi srednji deo lica, traje i duže, zato što je tu limfna drenaža drugačija, usporenija u zoni kapka, donje kapka. Tako da, evo sad ćemo da... Koliko je to bezbedna metoda? Koliko je bezbedna? Da, da. Apsolutno, u rukama stručnjaka. Sad ćemo prvo da radimo midface. To je srednji deo lica? Jest, o da, srednji deo lica. Gde ćemo popunjavati diskretno taj podočnjak koji daje umoran izgled. Čak i kad smo odmorne. Da. Evo sad smo stavili kanilu u zonu podočnjaka i sad ćemo polako da ubrizgavamo hijaluron. On u sebi ima anestetik, tako da pacijent ne osjeća bole. Evo vidite... Ne, ništa. Ništa, jel? Ne. I sad ćete da vidite kad se... Kad se desi promjena. Kad se desi promjena, kako se podigao taj deo. Da vas pitam, vrlo često se žene žale da kada se uradi neki taj tretman za podmlađivanje, da lice izgleda onako uvošteno i ukočeno. E, samo je to važno. Da, ne. Da li od hijalurona to se dešava? Ne može, hijaluron ne menja mimiku, hijaluron samo nadoknađuje volumen, kao što sam rekla. Tako da hijaluronom se ne može dobiti uopšte. Botoks je, kad se loše uradi botoks, se dobija taj izgled čudan, da kažem uvošten, kako ste rekli, zaleđen zapravo, tako mi kažem. Zaleđen izgled, to može botoks. Vi kažete kao da ne može da neko ima mimiku lica. Jeste, ako se previše blokira. Ali ako se botoks dobro uradi, takođe može jako lepo da izgleda i ovi sveže i da izbriše bore, a da se zadrži mimika. To se zove baby botoks. To znači jako je bitno doziranje iskustva doktora. Naravno, kao i za sve. Jer u Hollywoodu svi rade botoks, a to se ne vidi. Tako da to je to. Evo, ja sam sad upravo završila. Je li hijaluron prirodna substanca? Jeste, on je, to je, da. To je najprirodnija substanca u anti-aging. On je samo 1% molekul modifikovan u odnosu na prirodni molekul. To znači, da li može neko da ima alergiju? Znate, pričalo se o tome da se žene osipaju posle toga. Ne, to je zato što se koriste loši preparati koji nisu čist hijaluron. Sad ćemo uraditi malo jagodice. Vidite, ovde samo postoji jedan fini trag. Tačkica, dve sam tačkice probušila u koži. I to je sve što ćemo uraditi. Nema nikakve ožiljaka? Ne, ne, te tačkice se zatvoraju u roku 24 sata. Evo vidjet ćete sad čim završimo snimanje. Kada počinje normalan život posle tog tretmana? Odmah. Vidjet ćete kad pacijentkinja ustane. Ali to ne menja konstituciju onu koju osoba ima, recimo. Jer ja znam neke žene koje nikad nisu imale jagodice i sad ih vidim ovako kod dve lopte imaju ovdje. Zato što su preterale sa količinom hijalurona ili hijaluron nije plasiran na adekvatno mesto. To takođe može biti problem. Da vas pitam, ima li smisla ako primenjujete taj tretman pa da kada prođu efekti lice izgleda još gore nego što izgledalo pre? Ne, ne. Hijaluron dovodi do toga da se koža bolje hidrira iznutra. Tako da, definitivno, koža izgleda bolje. Jednom tretirana koža hijaluronom izgleda bolje se ponaša u starenju nego da nije nikada tretirana. Ivana, kako je prošlo? Pa ne osjećam ništa. Ništa? Ili nešto trni, bridi, ne? Pa mislim, osjećam anesteziju, ali nisam osjećala ubode, niti bilo šta što se dešava. Samo znam da je doktorka tu. Baš me sad zanima vaša reakcija kada vidite jednu... Mene zanima vaša reakcija. Da, da, vidi se razlika. Vidi se, znatno se vidi. Vrlo lepo. Ali ovo je super, ovo naše žene odmah vole. Da, evo sad sam to htjela da prokomentarišem. Uopšte se nije desilo nikakvo zamrštvo lice. Nikakva drastična razlika. Ovo je osveženo, jagodica osvežena, ova bora u odnosu na ovde, vidite pad ovde, ovde i jagodice. Tako da vidi se tačno kako je pomerena jagodica uzbrdo. Evo stiglo nam i ogledalo, da vidi Ivana kako izgleda. Pošto ste se videli, da vidim se i ja, da. Da, sad kad tek upoređujete kako je nekad bilo, kako je sada. Dosta se podiglo.
Dobro ste ciglu stavili, ako ste rekli, kao ciglu kad stavite. Dok vi završite do kraja, doktorka, predlažem da pogledamo prilog koji nam sledi. A jedan od vrlo popularnih i često primenjivanih tretmana je i tretman botoksom. A evo, pogledajte kako on izgleda. Injekcije botulinskog toksina koriste se zapravo za bore koje se nalaze između obrva i za bore koje se javljaju oko očiju prilikom smejanja. Botulinski toksin deluje tako što opušta mišiće, tako da mi sprečavamo kontrakciju mišića i samim tim sprečavamo nastanak bora. I on se koristi zapravo svugde onde gde postoji hiperaktivnost, odnosno preterana upotreba i mimika u gornjoj trećini lica. Botulinski toksin kada se daje u predeo oko očiju nikako ne ograničava vaš osmeh, niti način smejanja i ostaje potpuno prirodan izraz i najčešće niko ni ne primećuje da zapravo vi imate urađenu proceduru u tom delu. Bol prilikom tretmana jeste individualna stvar, ali nije zaista neizdrživa. Ja uvek volim da kažem da mi još niko nije pobegao sa stola. Kada dajete botulinski toksin, taj bol je najčešće na nivou, recimo, depilacije ili čupkanja obrva. Efekat se vidi tek posle 2 do 3 dana. 50% pacijenata vidi već tokom prvih 24 sata. Odmah posle bilo koje injekcijone procedure mi pacijentima savjetujemo da ne dodiruju lice rukama, da se ne šminkaju i ne stavljaju kreme. Narednih 2 dana treba izbjegavati sportske aktivnosti, odlazak u saunu ili na basen. Botulinski toksin se radi ne češće od 3 puta godišnje. Ono što ja znam iz iskustva, to je 1 do 2 puta godišnje. Injekcijne procedure podmlađivanja lica se ne rade trudnicama, dojiljama, teško obolelim pacijentima, pacijentima koji imaju problem sa zgrušavanjem krvi, koji su u akutnoj infekciji, imaju povišenu temperaturu ili infekcije na koži lica tipa herpes. Mogu da se dese različite neželjene pojave. Vrlo retko alergijske reakcije, zatim modrice, otoci ili crvenilo. Naravno, ukoliko pacijent sarađuje i lekar tehnički dobro sprovede proceduru, svi rizici su svedeni na minimum. Obično kažu da sve mogu da reše žena na licu, ali da vrat kako da kažem, pokazuje. Vrat je najkomplikovaniji, ali može. Je li rizično da se radi vrat? Ne. Bezbedno? Ne, potpuno je bezbedno. Botoks je platizma, znači ovako bočno se samo bocka, taj mišić koji nosi vrat, zove se platizma. Izbocka se, on zategne vrat i u podbradak se stavlja takođe mogu mezoniti ili laserom se tonira podbradak. Verice, jel vi imate iskustvo sa botoksom? Kako je vaše iskustvo sa botoksom? Ja imam zbog ove bore ovde, ali vidite da mogu i da se namršti, mogu i prosto, nemate neprirodan izraz lica. Ja inače mnogo gestikuliram, sad kod vas se malo ovako kontrolišem, ali privatno i rukama i licem i onda mi se te bore tu jako pojavljuju. I čak i kad sam bila jako mlada. Da, to nema veze sa godinama, to ima veze sa mrštenjem. Da. Jeste tu primenjivali botoks na taj deo? Da, taj deo i upravo ovo što je doktorka rekla, taj deo tu u očiju, jer tu se u stvari najviše i pojavljuju kada gestikulirate. Kada gestikulirate, se puno smejete, onda to se zovu se bore smejali. A ja se, hvala Bogu, mnogo, mnogo smejem. To je odlično. Tako da malo botoksa na ovoliko smeha ništa. To je odlična kombinacija. Koliko često idete na tretman botoksa? Pa jednom godišnje, meni to, da, jednom godišnje. Dragice, kada je reč o nezi lica, koliko šminka, kako da kažem, oštećuje lice, pomaže da stari? Pa ošteti dosta, da znate, ako se redovno ne očisti. Znači mora da uzme ili penu ili mleko, onda stavi svoj serum ako ima, pa nakon toga svoju kremu. To sam htela i da vas pitam. Zato što na sredstvima za čišćenje lica vrlo često piše nema potrebe ispirati. Dakle, obavezno je umiti lice. Pa kako da ne, obavezno, naravno, jer ostane, uvek mora da ostane. A pena, pa ne znam, ona upije i ona mora da se dobro isperi to čak mlakom vodom. Recite mi, molim vas, kada smo kod sredstava za čišćenje lica, postoje neka mleka za lice koje su vrlo masne, postoje neki tonici. Kako se bira sredstvo? Ja bih za sve tipove kože pre penu uzela nego mleko, jer mleko meni ne očisti dobro kao pena. Pena baš onako lepo iščisti dubinske kože. Da, zato što pena ima svojstva deterđenta, tako da onda bolje i dubinske čisti kožu. Ima raznoraznih
načina i začina kako žene to pa stavljaju maslinovo ulje na lice, pa ovo ili ono. A to je koliko je dobro to? Verujte, to je katastrofa. Evo, tu je doktor koja više od mene zna o, što se toga tiče, ali ja sam tako čula priče od mnogih mojih klijenata da su pokušali kokosovo ulje da koriste. Oni su, potpuno su im se začepile pore, sve miteseri počeli, akne počele. Ženi od 40 godina koja nikad nije imala akne. Aha. Eto, ona je čula da je to dobro za lice i ona namazala 5-6 puta i došla je sva kao deca ona u pubertetu. Ja imam 68 godina. Bogu hvala, punim 69. Već 10 godina pilingujem lice sodom bikarbonom. Mažem i kokosovo ulje na vlažno telo, ali ne, preko toga stavim nekada i kremu kada se sunčam. Znači, Ali na telo, a ne na lice. Na telo. Mi smo pričali o licu. Da, da. A što se lica tiče... Kokosovo ulje je super, ali za telo. Dakle, ovako, na redu su istine i zablude o podmlađivanju i evo, šta kažu naše zablude i istine. Maske od limuna i citrusnog voća su dobre za kožu lica. To domaćice rade, znam sigurno. Zašto nije, dragice? Pa nikako može da bude dobro. Koža će joj biti crvena, stavit će ovi... I to sam videla slučaj kad su radili. Iziritirat će se? Naravno. Doktorka, što vi kažete? Iziritirat se, vitamin je zdrav, ali ne... Ja sam to radila. U obliku maske. Ne, ne. Ja sam to isto radim. U druge prilike. Verice, danas lođak. Mazanjem kokosovog ulja na lice koža se podmlađuje. To je ono što ne, nego se dobijaju akne. Korišćenje botoksa na licu je štetno za zdravlje. Nije tačno. Botoks se koristi u medicini više od 30 godina u neurologiji za ozbiljne spastične poremećaje u dozama koje su 20 do 50 puta veće od doza koje se koriste u estetskoj upotrebi, tako da je to apsolutna neistina. Kaže istine, led može biti dobro za kožu lice, dragice, kako? Samo da ga uzmi i da brzo prođe, jer od leda može biti opekotina. Smrzotina. Jeste, da. Da, ne možete držati led. Ne tamam posla, nego samo brzo da prođe i da to ove hollywoodske zvezde, makar to piše u novinama, da svako jutro koriste. Eto, jedne istine. U stvari, što se dešava kad prođete ledom? Da li procirkuliše? Da, procirkuliše i onda se samim tim tonira koja. Losioni za čišćenje lica ne bi trebalo da sadrže alkohol. To je dokazano da isušuje i da čak pravi kontraefekat. Da lojne žlezde onda dobije impuls da je koža suva, pa onda još jače luče, pa još masnije. Tako da je potpuno, da. Stari li koža ako se koriste ovi losioni za alkohol? Stari. Brže, jel? Brže. Prirodni pilinzi, na primjer od soli, sode bikarbone, perice, ili kukuruznog brašna, mogu oštetiti kožu lica, kako? Da, naprave sitne brazgotine, to su mikroskopske brazgotine, tako da to može biti... Je li od toga stari koža? Ne. Ne stari, ali može biti izvor infekcije. Koliko često treba raditi piling? Jednom nedeljno ili je to mnogo ili dva puta mesečno? Kako? Pa zavisi, ako je blagi piling može jednom nedeljno, ako je malo jači, onda jedno mesečno je dovoljno sasvim. Hvala vam dame što ste bile naše gošće, što ste nam bili u RTS ordinaciji i na svim lepim savjetima. A pre ili kasnije svi dobijemo bore. Neke i nisu za pohvalu. Ako mnogo puta morate na korekciju ovih ovde bora, to znači da se mnogo mrštite i da ste često ljuti. Ako se stalno javljaju bore oko usana, ove ovde, takozvane smelice, one su ipak odraz dobrog raspoloženja i nije strašno ako ih ponekada ublažite nekim tretmanom, jer to znači da bezbedno možete da se smejete iznova i iznova. Ponovno starenje onih koje sam prvo pomenula ne preporučujem. Vreme je posta i u ovom periodu češće se jede riba nego inače. Opšte je poznato da je riba zdrava, međutim ima mnogo toga što bi trebalo da znate o ovoj namirnici, kako da kupite ribu da bude što kvalitetnija, kako da je spremite i još mnogo toga. A sve o tome i sve na tu temu će nam objasniti Biljana Knežević, tehnolog, ona se bavi ribom. Biljana, dobro nam došla. Što kažu, da krenemo školski od početka. Znamo da je zdrava, ali da podsjetimo. Čemu sve koristi riba i zbog čega je dobra za naš organizam?
Riba je sasvim zasluženo na spisku najzdravijih namirnica. Redovnim konzumiranjem ribe čuvamo srce i krvne sudove, čuvamo vid, kosti, smanjujemo rizik od moždanog i srčanog udara, zatim smanjujemo rizik od pojedinih vida kancera, moždanu funkciju održavamo, znači bolje pamtimo, bolje učimo, brže razmišljamo, da, i zadržavamo mladalički izgled kože. Koja je riba bolja? Da li je bolja rečna ili morska? Morska ili je bolje masna ili manje masna riba. Kako da odaberemo pa da znamo ovo je stvarno vrhunski kvalitet, što kažu? Svaka riba je dobra ako je sveža i ako je ukusno pripremljena. Sad malu prednost imaju morske ribe zato što su bogatije vitaminima i bogatije omega 3 masnim kiselinama. Bela riba je svarljivija, blažeg je ukusa. Šta je bela riba? Možemo da kažemo koje ribe pripadaju belima, koje plavim ribama? Možemo. Plave ribe su losos, tuna, skuša, losos, tuna, skuša, haringa, u bele ribe spadaju zubata, corada, brancin, škarpina, oslić. Koliko se gubi na kvalitetu ukoliko se riba zamrzne pa odmrzne pa se pripremi, a nije sveža? Samo u senzornim svojstvima. Znači ona nema isti ukus i meso nije podjednako sočno kao kod mesa sveže ribe, ali i pripremljena odmrznuta riba. Tako je. Znači pripremljena odmrznuta riba takođe zadovoljava potrebe organizma i naš organizam će profitirati ako pojede i takav obrok. Samo treba napomenuti da odmrznuta riba se ne sme ponovo zamrzavati, podložnija je kvaru i potrebno je što pre termin. Zato šta, pojavile su se u poslednje vreme informacije da neke ribe i nisu baš bezbedne, zato što su se kretale i živele u moru i okeanu koji je prilično zagađen, pa da u nekim ribama postoji i živa i neki teški metali. Pa koje su to ribe? Ima li to smisla i da li se zaista u nekim ribama više zadržava, u nekim manje, pa koje da izbegavamo, jel? Ima smisla, ali ne treba paničiti. Dobro. Svaka riba može da ima tragove žive u sebi. Naravno, najviše ih imaju krupne ribe tipa morskog psa, sabljarke ili tune. Znači, znamo da je tuna riba koja može da dostigne i preko 2 metra svoje dužine i može da bude teška i do 600 kila. Međutim, izlovne tune koje se koriste u ishrani i u preradi su tune od 12 kilograma. Znači, potrebno je vreme da bi se ta živa naakumulirala u mesu ribe. Izvinite, li to znači što manje riba, manje teških metala, je li to način da procenimo? Jeste, da. Da li ta riba koja je uzgajana u ribnjaku i koju je hranio čovek, da li ona ima iste svojstva? Ništa ne zaostaje za ribom iz ulova. Koji je najbolji način da pripremimo ribu? Da li je to u rerni ili da je grilujemo ili na tiganju? Šta je najprihvatljivije raditi? Najukusniji ili najzdraviji? Najzdraviji. Najzdraviji je distanje ribe u sopstvenom soku. Kako se to postiže? Znači, riba se stavi u teflonski tiganj, ona sadrži dosta vode, temperatura ne sme da bude jaka, ona pušta svoju vodu, može da se poprska limunom, eventualno belim vinom. Na taj način ta otprilike priprema traje nekih 20 minuta, s tim što riba mora da se naravno okreće, da bi bila termički obrađena sa obe strane. Takva riba zadržava skoro sve minerale i vitamine koje ima u sveže meso. A kad je prženje u pitanju, ono što kad je prženje u pitanju, 30-60% minerala i vitamina se izgubi, pri tom za jednu porciju ribe od 220, na primer, ko sadrži oko 220 kalorija, taj broj kalorija se udvostruči zbog sadržaja masnoće. Izgubi se kvalitetni sastojci, a pogotovo ako ima panir masu. Evo da probamo. Mi imamo ovde filet osliće, to je ono što se i najčešće radi. Koliko bi sad trebalo da pržimo ovo lepo krčka? Lepo ćemo da mirišemo. Samo mi recite koliko bi sad zaista trebalo držati na ovakvoj temperaturi ribu? Jel se ona brzo okreće? Pa da, ona treba da se na 5 minuta, na par minuta da se okreće. Sad već zavisno od veličine fileta, ali ne bi trebalo da bude više od 20 minuta. Mislim, fileti su već oko 10 minuta već gotovi. Pojavili su se i neki drugi proizvodi od ribe. Znate, za konzerve svi znamo. To je tuna, sardina. Ali sada mogu i da se kupe paštete i viršle od ribe.
Pa, logično ću da vas pitam ono što se sad sve mame pitaju, da li se te viršle spremaju kao i ove klasične viršle od mesa, od iznutrica i unutrašnjih organa ili ne? Ne, ove prerađevine od ribe imaju potpuno isti odnos omega-3 i omega-6 masnih kiselina. Aha. Kao i sama riba. Što znači da te prerađevine u stvari sadrže riblje meso, ne tako iznutrice, je. Glave, repove, škrge i tako dalje, jel tako? Tako. Koliko puta nedeljno treba jesti ribu? Mislim da je dva puta nedeljno sasvim dovoljno da zadovolji potrebe našeg organizma. Mnogo vam hvala na svim ovim informacijama i verujem da je bilo korisno. Dakle, riba je jedna od najzdravijih namirnica, čuli ste, tako da ne zaboravite da na trpezi bude često i kada prođe vreme posta. Prijatelj emisije RTS Ordinacija je Prizma Kragujevac. A za publiku su opet spremni pokloni. I evo što je Prizma pripremila. Merač pritiska na članku ruke, vagu za merenje telesnog sastava i oralni irigator. A ja ću zamoliti Marka, Zorana i Silvanu da dođu po svoje poklone. Zorane, da vas više ne bole leđa. Evo, izvolite Marka za vas. Silvana, da merite pritisak i da vas ne bole leđa. Ni od težine nikada. A mi smo došli do kraja još jedne RTS ordinacije. Jedine u kojoj je dobro da nas bude što više. Jer što više nas čuje šta je dobro za zdravlje, više nas će i znati kako da ga sačuva. Podelite se prijateljima ono što ste čuli danas. Može samo da im koristi. Vidimo se i sledeće nedelje u RTS ordinaciji za naciju.